Ko čupao? Ove svetleće znake. A šta je bilo? A šta ih pokrali? Deco, ko čupa ove crvene znake? Ne znam. A? Ne znam. Ne znate? Ne. Ne. Deco, znate ko čupa ove crvene znake? Ne. A? Jeste čuli? Možda. Možda znate? Ko čupa ove znake? Znaš ko čupa ove znake?